Sada ću ja krenuti. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u četvrtu ili petu epizodu Minecrafta. Čiji on je zaboravio? Sam zaboravio epizodu. Znači, izvinjavam se što nije bilo klipova, Mobizen se nešto zeznuo, pa... Znači, evo ga, sad ima. Znači, sad će biti klipova. Ja sam krenula snimati i na računaru. Znači, pogledajte, imam prvi klip, ostavit ću ga u deskripciji ovog videa. Znači, treba nam drveta. Ja imam 10. Zašto šutim? Zaboravio da snima. Evo je bravo. Čekaj. Pored tebe. Znači, Mobizen nešto nije radio, pa... Nije radio nešto jedana, idem da se vratim. Ili više. Znači, imam dva kanala, jedan je za računar, a jedan za tablet. Pa sam zaboravio šifru od ovog na tabletu. 64 ja sam bila drveta. Nekak se spavnovalo ovo. Ja imam 64 i 48. Ti? 64 jasno rekao sam. Vidit ćemo ova kućica. Upao sam u rijeku. Vrata će biti ovdje. Dobro, nije baš mala. Taman. Biće ovo pozorno. Da me neće vrati. Što se zavrka? Čujete da se neko dere, to su Emrahovi roditelji. Znači, kod njih smo ovdje u kući. Ovo me nervira. Potom. Zašto sam ušao u ovoj... Kako se zove? Da pišemo. Ne znam, onaj čat. Zatim sam. Ja više nemam drveta. Nemam još 50. Jedan malo čudan ruka ovako odavde. Ljudi, ako je glas malo čudan, to malo sam bolestan, pa... Znači, prevraćam se. Ja mislim da će biti dobro.
Koliko imaš? Još 6. Treba još jedan. Ja imam 24. Sad smo ovdje još 4. Ne treba ti više drveta. Treba. Ne treba. Hoću kran da napravim pa... Treba nam lopate. Gdje si ostavio onu ramu tamo? Tamo. Ne treba rani. Gdje? Evo. Evo. Neću. Sad ću probat naći neku pećinu. Tako. Ajde, ja sam to naći. Dođi do mene. Nešto sam napisao. Samo dva. Napi kamera. 8. Tamam za šport. Još što mi je ova voda pomaže. Gdje se to piše? A to kad ja... Možda promijeniš. Ajma i ne pomaže voda. Zašto? Tako. I da bit će još nekih klipova. Biti će i multiplayer i svašta nešto. I modovoljno preživljavanje, ja mislim da će biti, još ne znamo. Kada Emra sebi instalira Counter Strike, znači igrat ćemo zajedno. Ja snimat. Možda će biti dupli facecam, ne znam. Da. Možda ako mi se bude očitala stranca YouTube-a, mislim nije YouTube-a već ono, Stanca. ja download content. Pošto i Firefox može zeza, pa Da neće da očita. da. Mislim, ona očitao, sam neće da uđe u tu stvar. Znači još ove dvije ovce i to bilo to. Znači, žuri, morati ćemo ispred za ovu. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, vidimo se u sljedećem. Ćao! Ja ću još malo snimati. I to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećem. Ćao!